Početak zime, hladno i kišovito vreme poteralo je ovce sa pašnjaka. Povratak u objekat gde će prezimeti bio uslovljen i početkom jagnjenja pojedinih ovaca, tako da na ovoj farmi na severu Bačke u Feketiću već ima prinova, a bit će ih i još. Sad su ovce već kući, tako da počeli su ojagnjiti. Ima već jedno 40 mladih, tako da očekujemo da će ostali u toku decembra i januara ojagnjiti, tako da nadamo se da bude oko 70 komada, jer otprilike toliko ovaca ima. Pa volim ih, zato što volimo i meso, i u kotliću, i pečeno, i sve to, i tako je počelo, znaš. Pa posle ono što je bilo više, to smo prodavali i sad već 90% prodavamo, jer ne možemo pojesti samo mesečno jednog, nema više. Gospodin Lodi se opredelio za rasu Wirtemberg. To je i logično jer je ova rasa poznata po robusnosti i mesnatosti, a on je upravo zbog toga i zaplovio ovčarskim vodama. To je kombinovana rasa, tako da dosta dobro napreduju, naročito ako se dobro hrane, onda budu za 3-4 meseca od 30-40 kg, tako da lepo napreduju. Međutim, vunu danas niko ili retko ko otkupljuje, a to je po mišljenju našeg sagovornika velika šteta. Vuna nije, to je tako reći, bezvredno, ne možemo se prodati, to je bela vuna, dobro kvaliteta, nije vrhunskog, ali bilo bi dobro, jer to je šteta za to da ne otkupljuje neko i da se ne prerađuje, ali u Srbiji sad to ne vredi ništa. Ovce našeg domaćina su gotovo sve, od proleća pa evo do skora, bile na pašnjacima. To je dobro i zbog zdravlja životinja, ali i zbog racionalizacije troškova njihove ishrane. U maju idu napolje i onda su do novembra, decembra su na paši. Pa oko ekonomije i toko, oko mašinskog parka i u šumi i tako, nekako normalne livade nema već da, gde bi mogli u većem količini ovce držati, ali ovako na malo može se još. Pa moraju ići na ispašu, ako ne svi 100%, ali 90% mora preko leta da ide na ispašu, inače skupo bilo držanje. I ovako dobijaju i obrok, i lucerk, i nosejno, i sojinu slamu, i kukuruzovinu, i šta ja znam. Ali treba i dosta slame, pšenične, i šta ja znam, tako da nije to toliko jednostavno. Kad već ima više, onda su i troškovi proizvodnje su veći. Prošle godine je bilo poteškoća, ove godine smo uspeli se snabdeti sa sojinom slamom, sa pšeničnom slamom, kukuruzovinom, tako da sad je u redu, sad neće biti problema preko zime. Godina je bila solidna i gospodin Lodi je uspeo da obezbedi hranu i druge potrepštine za zimu. Jedino ga muči cena goriva i to što poslednje dve godine prodaja ne ide kao ranije, a to se naravno vezuje i za koronu i sve što nas je u vezi s tim snašlo. Pre korone je malo bolje išlo prodaja jagnjadi, a sad za dve godine sad već malo teže, jer ne mogu da se održavaju svadbe, pa šta ja znam, i ugostitelji su malo skučeni, tako da sad ne ide kao ovo, ali nadamo se da će ove godine već neće biti korone i da će da ide. Kao vesnik nekog novog trenda u 2022. godini može da posluži podatak da su zbog prestojećih praznika unapred prodata gotovo sva jagnjad, mada ne po ceni koja bi zadovoljila ovog farmera. Pa sad već to je takva je situacija da smo jagnjadi skoro sve prodali, još 2-3 komada ima velikih od 40 do 50 kila, ali sitnije smo već prodavali, a ovi koji su se sad ojagnjile, to su još sitne, ne mogu se klati u martu, aprilu, decembru, maju, tako da
Sad jedno vreme neće biti, jedno, dve, tri meseca. A sa 240 dinara je bilo zadnjih koje sam 5-6 komada prodao u Vrbas, ali ja sam tražio 250, a neće da da ni za Boga, ali sad čujem već da kao da može se prodati i za 300 dinara. Tih traženih 250 dinara je puko pokrivanje troškova. Neke zarade ima, kaže naš sagovornik, tek na 300 dinara. Po neko grlo se proda za priplod, ali uglavnom se uzimaju zbog mesa. Trend rasta ovčarstva u Vojvodini, o kojem smo toliko govorili od polovine prve decenije 21. veka, kao da polako jenjava. Krenulo je malo, ali posle je zaustavljeno, nije bilo potražnje za jagnjadima, jer kad je počelo da se povećava malo, onda je država izašla sa time da ima plasman za Tursku, za Grčku, za Italiju i tako. I onda su počeli ljudi malo više da drže, ali jednom je to zaustavljeno i od tada se ne povećava. Ruku na srce, gospodin Lodi nam kaže da njegove ovce nisu umatičene, tako da ne može da ostvari pravo na državne podsticaje koji dobro dođu drugim ovčarima. Svestan je koliko gubi, ali imam utisak da mu je preče da živi po nekim svojim merilima nego da se bavi formalnostima. Nisu mali novci, a možda ćemo iduće godine napraviti, a sad. Pa ima malo administracije sa tim, šta ja znam, nekih papira sa veterinarom, sa inspekcijom i tako dalje. Nije neka velika stvar, jer neki su napravili već u Feketiću, tako da može se to napraviti, ali do sad mi nismo napravili. Kao što smo rekli na početku, daljeg širenja farme neće biti. Možda će se grla vremenom umatičiti, pa bude neke vajde i od subvencija. Umeđu vremenu, utisak je da je ovaj farmer našao svoj mir i uspostavio nekakav sklad u ovom poslu. Bilo bi bolje kada bi ostajao i neki dinar više od svega, ali najbitnije je da se svakog meseca odvoji jedno jagnje ili za ražanj ili za kotlić. Uostalom, život čine i neka mala zadovoljstva, pa ako su već na dohvat ruke, zašto ih se lišavati?